Završen je sabor Srpske pravoslavne crkve, izdato je saopštenje u kojem stoji da se bavio Kosovom i stradanjem srpskog naroda, reorganizacijom crkve i formiranjem 4 nove eparhije u Evropi. U saopštenju nije izostao ni osvrt na rezoluciju o Srebrenici, a svi smo videli, patrijarh je juče rano ujutru služio moleban pred odlazak predsjednika u Njujork. Prethodno je sa vladikama bio na ručku kod predsjednika u društvu Milorada Dodika, prethodno sa Šapićem bio u porodičnoj šetnji. Šta tu nije u redu? Razgovaram sa Blagojem Pantelićem, teologom i urednikom portala teologija.net. Dobroveče, hvala što ste ovdje. Dobroveče. Ajde prvo da kažemo šta je značaj ovog sabora. Pa, u principu ne vidim ništa epohalno što se dogodilo na ovom saboru. On je trajao rekordno kratko, imao je, mislim, samo jutarnje zasedanja. Postoje nekoliko stvari koje su se tu dogodile, recimo to oko titula, gde odjednom njih, ne znam, Đuture, koliko su postali arhijepiskopi i mitropoliti. Danas je sinod, to je insajderska informacija, poslao obaveštenje da se oni ipak ne potpisuju kao mitropoliti i arhijepiskopi dok se to sve ne utvrdi šta, kako i tako dalje, dok se ne uskladi sa Ustavom Srpske pravoslavne crkve, što je doista skandalozno, jer šta ima sinod da usklađuje odluke sabora. Dakle, na saboru je već sve trebalo da bude definisano. Podeljena je eparhija, to je dve eparhije su podeljene. To su neke uobičajene stvari što se tiče crkvene administracije. A je li značajno to što nije mogao početak da bude na Kosovu, što je patrijarh onemogućeno da uđe na Kosovo, pa je morao da bude početak u hramu Svetog Save na Vračaru, pa onda patrijarh kaže sva su vrata za mene otvorena, osim vrata moga doma. Da, to pitanje gde je njegov dom je jako zanimljivo. Ja mislim da bi, pa to bi možda mogli da otkrijemo istražujući biračke spiskove, da imamo gde on glasa. Mislim, pa bi tu verovatno bio njegov dom. Mislim, nadam se da nije fantomski birač pa da glasa na više mesta. Šalu na stranu, kad se pogleda titula patrijarha, ona glasi arhijepiskopijski, mitropolit beogradsko-karlovački i patrijarh srpski. To bi značilo da ima tri doma. Jedno je u Pećkoj patrijarši, drugo u Sremskim Karlovcima, treći dom je u Beogradu. Gde mu je taj u Beogradu? On živi, dakle, prebivalište bi trebalo da bude, mislim, tako je valjda po zakonu, on živi u rezidenciji na Dedinju, pored američkog ambasadora, to je jako zanimljivo. Radno mesto mu je u Kralja Petra, tamo je kancelarija, često izlazi na teren, to znamo. U Pećkoj patrijaršiji, to je istorijsko važno mesto, istorijsko sedište, prvo posle Žiče bilo srpskog arhijepiskopa, ali to je jedna jako zanimljiva stvar. Naime, patrijarh ima mogućnost da, recimo, Peć zaista bude njegovo drugo sedište. Ili da, recimo, da ako je sve to zašto se nominalno zalaže oko Kosova, zaista tako, onda bi on trebalo da deo svojih aktivnosti prebaci dole. Recimo da, zašto u Beogradu ne bi vodio administrativne stvari, upravljao tako, ne znam, medijima, nekim ustanovama i šta već, dobrotvornim ustanovama i šta već tu sve postoji. A recimo u Pećkoj patrijaršiji ne bi primao zvaničnike, državne zvaničnike, verske lidere. Kako kad mu ne daju ni da uđe na Kosovo? Pa, pazite, ono što sam ja video jeste da njemu nije dato da uđe na Kosovo zato što je to tražio preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ja znam neke episkope koji su ušli na Kosovo. Znači, ne verujem da bi tu bio neki administrativni problem. Osnovno može se izvršiti pritisak na Kurtija i administraciju u Prištini da se naprosto dozvoli čoveku da tamo radi. A gde vidite vi tu nedoslednost u tome kad ste rekli za ono što se nominalno zalaže u odnosu na ono što je pričao ranije ili što je sada izdao Sabor Srpske pravoslavne crkve? Pazite, znači da je zaista Pećka patrijaršija njegov dom. A da podsjetim, Pećka patrijaršija, to je manastir Pećka patrijaršija, je staropigijalni manastir. Staropigijalni manastir to znači da nije u nadležnosti lokalnog episkopa, nego u nadležnosti patrijarha. Jedan takav manastir, on ima i u Nemačkoj. Ima podvori u Moskvi. Ima Zagreb. Otišli smo predaleko, sad moramo da... Aha, dobro. Hoću da vam kažem, dakle, poenta je da titula njegova, da arhijepiskop Pećki, postoji samo njegovi tituli, nigde više. On čaka u Beogradu, kao naziv zvanični se koristi arhijepiskopija Beogradsko-Karlovačka, a ne arhijepiskopija Pećka. Dobro. Ako su svojevremeno za vladiku Grigorija mediji režimski govorili da je on
političar u mantiji. Šta je onda patrijarh? Ako imamo u vidu sve ovo što smo videli juče ujutru, šta je ono juče ujutru? Je li to posao patrijarha? Postavili ste tri pitanja. Dakle, prvo pitanje, Vladika Grigorije, koliko ja znam, nije političar u mantiji, nego više fudbaler u mantiji. Razigrava igrače, dodaje, dribla, postiže golove. Političar nije. Što se tiče patrijarha, čini mi se da je on, nažalost, samo jedna od figura u šahovskoj igri Aleksandra Vučića u poslednje vreme. I to nismo videli samo juče. I nismo videli samo na onoj porodičnoj manifestaciji nekoj Šapića. Videli smo i na Veliku subotu, kad nije imao pametnije posla nego da blagoslovlja Vučevića. I tako da, i to ima serija jedna. Naprosto, kažem, žao mi je, nadam se, ja se molim Bogu da mu da snage da sa te šahovnice pobegne. Vidjet ćemo šta će biti. Ali, kažem, ono što se trenutno dešava ne ide ni njemu prilog, ni administraciji koju vodi, ni Srpskoj crkvi uopšte. I sad će sigurno da bude gledalaca koji će da kažu sram bilo i ovog teologa, sram bilo i ovu voditeljku. Oni napadaju Srpsku pravoslavnu crkvu, oni napadaju patrijarha. Objasnite šta je problem. Nisam govorio na treće pitanje. Ono što je sinoć se desilo, to je u ranim jutarnjim časovima, to je zloupotreba bogosluženja u propagandne svrhe. Dakle, kad, kako, gde, s kim i šta će da radi patrijarh, to je njegova stvar. Gde će da služi, kako će da služi, šta će da služi, to je njegova stvar. Znači, on je mogao da služi moleban za srećan put svom prijatelju. Ali kad vi u hram dovedete jednu cirkusku trupu, Mile Dodik s fantomskim biračima, ljudi iz Crne Gore, mislim da Milorad Pupovac tu izostao, kad dovedete kamere, kad TV hram u 5.39 objavi vest, a TV Hram je poznat što, ja ne znam da oni znaju da je pao Konstantinopolj. Znači, to su vesti vekovima stare. Znači, vi vidite da je to odjednom postalo deo propagande mašinerije režima. Odnosno, da je patrijarh doveo sebe u situaciju da postaje integralni deo Vučićevog režima. Dobro. Ima li neko telo u crkvi da kaže patrijarhu to ne može tako? Ima li u ovoj crkvi koja je ovako postavljena i u ovoj... Dakle, po Ustavu Srpske crkve, član 69.27b predviđa da kontrolu, to je kanonsku krivicu patrijarha, utvrđuje sabor. I niko više od sabora. Sabor saziva sinod ili dve trećine episkopa. Znači, kad bi dve trećine episkopa, ne znam, smatralo da to što on radi nije u skladu sa kanonskim predanjem, crkvenim pravom itd., mogli bi da se zovu sabor i onda se preispituje njegova krivica. Ali ono što dolazi do gledalaca i do ljudi i do čitalaca jeste da nema te dve trećine. Tu se uglavnom par vladika oglašavalo i to ne u skorije vreme. Jedan se suprotstavio tome što je na 800 godina Vučić, što mu je dodeljen orden, pomozite mi, sad sam zaboravila koji, Svetog Save prvog, nije važno. Juče ili prekjuče je stigla ta vest da kada je organizovan ovaj ručak, da se četiri vladike nisu pojavili na tom ručku. Šta je problem sa tim vladikama? Jer oni ne vole predsednika ili ne vole da jedu? Šta je problem? Što oni nisu tamo? Verovatno mi nećete verovati, ali poslednje dve godine, kad god je bio ručak kod patrijarha, neki episkopi od tih koji nisu tamo odlazili, bili su sa mnom, kod predsednika, izvinite, bili su sa mnom, ovo je stvarno bilo opisno, bili su sa mnom u dogmi, zaista. Znači, stvarno. I dogma je jedno super mesto, ne znam da ste bili. Tamo je, kao u svakoj kafani, vlada demokratski duh. Znači, svako može da kaže što god želi. Sve zavisi od kvaliteta argumentacije i retoričkih sposobnosti. I ja kad sam pitao jednog od njih zašto nije otišao kod predsednika, nego sedi s nama u dogme, on je rekao, to nije obavezno. Ja slobodno vreme želim da provodim u društvu prijatelja, u jednoj prijatnoj atmosferi. Tamo je super klopa, super pivo. Da, niste mi odgovorili do kraja kad sam rekla malo pre zamerića gledalci, sigurno će biti takvih, ima takvih komentara na mrežama koji kažu da sad eto, mi ne podržavamo Srpsku pravoslavnu crkvu i napadamo patrijarha i tako dalje i vi i ja u ovom razgovoru. Dakle, njihov argument bi bio pa zar nije posao patrijarha da podrži borbu za Srbiju, da spreči da se na naš narod stavi ta genocidna namera sveta, velikih sila i tako dalje, da se bori za porodične vrednosti, eto sad kad je bio sa Šapićem u šetnji. Zadatak patrijarha je da brine o unutrašnjem uređenju Srpske crkve i funkcionisanju i da širi evanđelje. Sve ostalo
Mislim, može i ne mora. Ja ne vidim da on sada mora da, ne znam, nija šta, kao učestvuje u nekim diplomatskim aktivnostima ili u političkoj borbi. Druga stvar, zanimljivo, vi ste pomenuli Kosovo u uvodu. Jako je zanimljiv odnos Patrijarha prema Kosovu, kosovskom problemu, kosovsko-metohijskom problemu i saopštenje koje je sad pojavilo. Ako se dobro sjećate, u Ohridskom sporazumu, u tački 7, postoji, to je stav 2, ja mislim, postoji to da se traži formalizacija statusa Srpske crkve na Kosovu i Metohiji. Kurti u februaru prošle godine rekao da formalizacija podrazumeva ništa spektakularno i da je to samo, ne znam, nija, registrovanje jedno od verskih zajednice koje će imati sva verska prava kao i bilo koja institucija dole. Patrijarh je u martu ove godine na Bogoslovskom fakultetu bio neki skup o Kosovu i Metohiji i onda je on u uvodnom slovu rekao da on ne traži nikakva specijalna prava za Srpsku crkvu. To je da elementarna ljudska i verska prava ne smeju da se tretiraju kao nešto posebno što se daje Srpskoj crkvi. Onda je rekao da neće prihvatiti nijedan pravnu političku odluku ili model koji nije u skladu sa evanđeljem. Pazite, to je jako opasna izjava. Zato što ako čitate evanđelje, a Patrijarh je na Bogoslovskom fakultetu predavao Novi Zavet, imate kod Luke u 6. glavi gde kaže kad vam je neko nešto oteo, ne traži. Ne traži nazad. Ako ti neko uzme haljinu, daj mu i košulju. Znači, ako bi se taj evanđelski princip primenjivao na kosovsko pitanje, to je bio školski primjer izdaje. Takođe, sada u saopštenju čitamo da je ipak Srpskoj crkvi, i da, Patrijarh je rekao, Srpska crkva je tamo 800 godina i nema šta mi da budemo deo nekih političkih pregovora. Sada čitamo u saopštenju da ipak se osjeća u tonu žal što Srpska crkva ne učestvuje u pregovorima i Srpska crkva bi trebala da učestvuje u pregovorima. I to ne da učestvuje Patrijarh i, ne znam, nija episkop Novosadski, šta će episkop Novosadski u pregovorima o Kosovu, treba da učestvuje ljudi sa Kosova i Metohije, treba da učestvuje episkop Preškoprizrenski koji je, koliko ja vidim, marginalizovan kad su te stvari u pitanju, treba da učestvuje Sava Iguman Dečanski, koji je takođe marginalizovan i zaista ja mislim da je opstanak Srpske crkve dole da zavisi od tog specijalnog statusa. Hvala. Da li će dobiti eksteritorijalni status ili ne znam nija šta. Koji drugi? Hvala. Moramo da završavamo. Nemamo dovoljno vremena. Za Dnevnik je govorio Blagoje Pantrić, teolog.